Čuo sam da mi u stvari ono pritiskamo bilo šta. Ko gubi, ima pravo i da se ljuti. A Milinković kaže da se sjajno zabavlja bez obzira na to da li u kvizu Potera daje tačne ili pogrešne odgovore. Reditelj kultnog filma Mrtav Vladan, koga smo do sad navikli da ne vidimo, to jest da je njegovo mesto samo iza kamere, prihvatio je ponudu da bude tragač u kvizu, jer obožava igre znanja. Nije znao da će mu to doneti nove obožavatelje. Malo mi je bilo čudno na početku kad su počeli ljudi da me prepoznaju na ulici. I onda sam se nekom svom prijatelju glumcu jednom žalio da on kaže, da vidiš kako je nama sad. U Podgorici mi je neki tip iskočio iz nekog kafića i rekao, a kako se zvala, ne znam, Dudu, neko pitanje mi postavio, ja kažem pitanje, on kaže, stvarno znaš, pa ko zna. Kako je bilo devačko prezime Jovanke Broz, naravno da zna. Takođe se bavio muzikom, povremeno radi kao sportski komentator i ima niz drugih hobija, pa zahvaljujući tome poseduje znanje iz najrazličitijih oblasti, što mu olakšava nadmetanje u kvizu. Veruje da je najbolji način za sticanje znanja čitanje knjiga i sam je pre nekoliko godina objavio roman Phantom Tramvaj. Nije razmišljao o tome da testira svoju inteligenciju u Mensi. Nisam, niti me to ikad zanimalo. Mislim, zapravo me ne zanima ono, kako bih rekao, to nešto što se govori brojkama. Mislim, ja sebe ne smatram nešto naročito inteligentnim, prosto prosečno, kao i svi ostali. Jedino što stvarno imam, to je dobra koncentracija. Ima onih koji sumnjaju da Milinkoviću ne pomaže samo dobra koncentracija, već i produkcija kviza koja mu navodno dostavlja pitanja unapred. Čuo sam razne teorije zavere, kao ta je čak i naj onako prozaičnija, kao da nam daju pitanja, dobro, pa kao, kako nam daju pitanja, ne razumem. Mislim, ok, treba prosto, kogod misli tako nešto, može da dođe pristoje snimanju pa da vidi da prosto da je to nemoguće. Šta da nam dan pre toga daju pitanja, pa i da nam daju pre toga zaboravit ćemo. Čuo sam da mi u stvari ono pritiskamo bilo šta tamo, pa da onda oni sami u režiji odrede da li smo mi odgovorili zaokružuju sve samo. Da, ali to sam čuo nekog čovjeka koji je bio tamo, ja sam rekao, pa uđi u režiju sad pa gledaj kao, i nije da dođe, pa mislim prosto jednostavno tu na snimanju može sve da se vidi. Oni koji nisu imali dovoljno sreće i znanja da osvoje novac u kvizu, takođe su smatrali da su oštećeni. Ljutilo se par njih tako, imali su te neke teorije od toga da nama u neke bubice govori, ja kažem, ali gde su nam bubice, oni kažu to su neke nevidljive. Milorad priznaje da je zbog pojedinih učesnika koji su mu bili naročito simpatični, teška srca davao tačne odgovore i oduzimao im mogućnost da osvoje novac, ali kako kaže, želeo je da igra fair. Kako se vama dopada kviz i da li mislite da je fair, napišite nam u komentarima. Za Mondo TV, Marija Atanasković.